na vejoje. Čítal bedem, čítal vrik. Zima, zima, eka šta je, a koj zima nije lap. Zima, zima, pa neka je, ne boji se, ko je zdrav. Zima, zima, eka šta je, a koj zima nije lap. Zima, zima, pa neka je, ne boji se, ko je zdrav. A šta može zima meni, šta mi može, šta mi smem? Nek mi nosić pod crveni, eto to je, to je sve. Nove godine, umesto uobičajenih aktivnosti koje smo do sada realizovali, ovoga puta je organizovana žurka za naše članove, za članove školice sporta. Ovu, da kažem, žurku i manifestaciju svojim prisustvom je uveličao Deda Mraz, koji je našoj deci podelio paketiće. Ne mislite da ja nešto foliram? Da, ako vidite, kupite me za gradima, vidite. Bravo! Kupite me za gradima. Ali bravo! Neću mnogo. Bravo, bravo. Ja sam pravi Deda Mraz koji mnogo voli decu i mnogo godina Deda Mraz koji obilazi i Palanku i okolinu i svuda da ima dobro deca. E, sad delimo paketići. To,
priliku bih iskoristio da svojim učenicima i njihovim porodicama čestitam novu 2012. godinu, da je provedu u sreći i veselju i naredne predstojeće praznike, takođe kao i svim Palančanima.